Jubilarni 40. stripovedač je u vašem gradu. Dobrodošli, pozdravljaju vas Dušan i Petar. Tako je, da se ne ljubimo, nema smisla. To kad ćemo posle kad se kamere, će... da. Drago mi je da smo došli do ove cifre i drago mi je da smo lepo koncipirali današnju emisiju. Jesmo, zato što imamo nekih zanimljivih vesti. Pričat ćemo o jednom ilustratoru koji je genijalan i koji je ostavio jako mnogo traga na naučnu fantastiku širom sveta, to ćemo na kraju, ili tako? Da, imamo isto takvog zanimljivog gosta. Imamo zanimljivog gosta, tako je. Spremio sam ja svoj prilog, idemo malo u... Šta pakuješ? Pa, bavim se književnošću, u stvari, jednim romanom koji je obrađen u strip formi, okay. O tom potom. A sada, pretparačke priče. Pretparačke priče, pretparačka priča broj 1. Broj 1. Tako je, strip Pulp, dobro poznatog stripovskog dvojica Eda Brubakera i Shona Phillipsa, dobit će svoju filmsku adaptaciju. Tom McCarthy, dobitnik Oscara s 2015. godine, je napisao, naravno, ovu priču. Kaže, Pulp je strip iz 2020. godine, priča o Maxu Wintersu, ostarelom piscu iz 30. godina, koji sastavlja kraj s krajem, pišući priče za Western Pulp magazin za 2 centa po reči, to je baš petparačke priče, mislim dvoparačke priče, ako ćemo već. Uglavnom, taj strip je doživao i srpsko izdanje, ali tako? Naravno. Tako da smo ga videli ovde kod nas, možete ga i dalje naći po knjižarama, ali tako, i dok čekamo taj film. Zanimljivo, eto, opet jedna geneza stripa u filmu, ništa epohalno, mislim, bombastično, ali... Ako je režija dobra i ako to radi Oskarovac... Pa, priča je dobra, pa onda kapiram da može da bude i dobar film. Čuo sam da se Daredevil pošibao s nekim. E, Daredevil se pošibao sa Punisherom, što i nije neka novost. Gledali ste Netflixovu seriju u kojoj su njih dvojica znali da ukrste pesnice. Međutim, sad imamo neke nove stripove o Daredevilu koji dolaze u Marvelovom univerzumu. Pisac Chip Zdarsky, umetnik Marko... Keketo, ili Čeketo, dakle, Daredevil, Matt Murdock i Elektra Načos osnovali su The Fist, ninja organizaciju koju treba zaustaviti zbog svog zlog rivala, ruku koju trenutno predvode Punisher i Frank Castle, ili tako? Frank Castle je postao jako popularan strip junak za vreme Trumpove administracije u Americi i jako su ga voljeli desničari. Pa su to kao kreatori tog lika pokušavali nekako da se izvuku iz tog, jer nema nikakve veze, da, nije to, nema to nikakve veze sa vama. Ali evo, sad dobijamo neku epizodu koja, dakle, to je Daredevil broj 8, u kojoj ćete da vidite pravu bitku između ova dva junaka. I nije prva, nije poslednja, ali kažu da je najozbiljnija do sada. Dakle, Daredevil 8 u ovom serijalu, a sada dolazimo i do... Vesti broj 3. Vest broj 3, u stvari, da, mi smo to najavljivali još davno u stripovedaču, Stranger Things, da postaje i strip. Ovog meseca on izlazi, dakle, već, ja mislim, izašao prvi broj od, ne znam, tipa 8 koji će izaći do kraja. U pitanju je Stranger Things, priča iz Hawkinsa. Nadam se da ćemo uskoro dobiti i neki prevod kod nas. Mislim da ima potencijala i da bi se verovatno dobro prodavao. Priča smeštena, naravno, u 83. godinu, kao i originalna serija i sve ono što ste mogli da vidite. Da, ide, mislim, potpuno legitimno da se pojavi kao strip. Pojavilo se, taj naslov se pojavio i kao knjižarni naslov u našim knjižarama. Ne znam tačno koliko, 2 ili 3 naslova su se oštampala. I to lepo izgleda kao knjiga, tako da ima materijala da bude i neki kultni strip. Moguće, da, ne znam sad... Ne vrem da će možda biti nešto veliko, ali dobro je da... Da postoji. Pa okej, da, ja volim kad postoji takva verzija. Ako postoji publika za to, apsolutno podržavam. Da, živeo Stranger Things komiks. A mi sada možemo da pređemo malo na road strip, tako? Može. Izgleda nekako da je čitav ovaj stripovedač broj 40 u znaku identiteta. Odnosno, nečega što jesmo i što možemo da budemo. Upravo o tome isto govori ovaj strip, Daleko susjedstvo, u izdanju Fibre, koji se pojavio 2018. godine, a originalno ga je nacrtao Jiro Taniguchi 2004. Šta se desi kada
čovjek koji se vraća sa posla, zaspe u vozu i umjesto kratke vožnje do svog grada, probudi se u gradu gde je nekad živeo. Ima ponovo 15 godina i ponovo se susreće sa nekim problemima koje tada nije rešio. Sjajna priča i strip koji je dosta obiman, ima skoro 400 strana, 16 poglavlja, ovo je kompletno izdanje. Strip, evo, ovaj lik tu, 15-godišnji Hiro, Hiroshi Nakahara, zapravo ima 48 godina, vodi neki običan život, lišan velikih iznenađenja i posebnih emocija, ali upravo upavši u tu vremensku zonu, u stvari, da kažem, neku njegovu psihološku zonu, vidjet ćemo kako je živeo i kako se sada sa nekim zrelim mozgom bori sa nekim problemima sa kojima nije mogao da izađe na kraj tih 60-ih godina kada je i smeštena ova priča. Dakle, Daleko susjedstvo, jedan strip koji je mene iznenadio, kupio sam ga na Blef, nisam neki manga fan, ajde da kažemo da su ovo mange, samo što se on čita klasično po evropski. Strip koji je jako intiman, posle kog ćete dugo razmišljati, naravno, o onome što sam počeo, a to je sam identitet. Vidiš, možda smo mi svi izgubljeni slučajevi, mi svi što volimo strip. Bacamo pare i kupujemo kutije i pravimo nove police, ali ono što mogu da kažem sa zadovoljstvom je da konačno u studiju stripovedača dolazi Ivica Stevanović. Tako je, naš jedan od njegovih stripova, sadašnji sugrađanin. Da, Izgubljeni slučajevi. Ovo je Komikovo izdanje. I mislim da si se lepo brko spremio za ovog zanimljivog autora. Evo, samo jedan mali isrčak. Iz onoga što vas čeka. Ne znam da li ste nekad videli ovu knjigu. Komik koju je izdao pre otprilike, sad već sigurno nekih dobrih 7-8 godina. I u pitanju je odličan strip, odnosno prava jedna mala revija čudnih likova koja je osmislio Ivica Stevanović, moj današnji gost, ilustrator, profesor na Akademiji umetnosti, veliki ljubitelj stripa i ne moram dalje ništa ni da pričam, da smo samo ovo poslednje imali, on bi opet bio gost ovde. Ivice, dobrodošao. Hvala, bolje vas. Hvala ti što si došao do nas i što si odvojio ovo malo vremena za stripovedač. Ajde da ne ostanemo dužni našim gledaocima. Kako je nastala ova knjiga, iako je već dugo na našem tržištu? Jeste, zapravo ta knjiga je neka vrsta drugog, ajde da kažemo, toma slučajeva koje sam stvarao praktično kada sam se doselio iz Niša u Novi Sad, jel, posredstvom upisa Akademije umetnosti u Novom Sadu, pošto sam studirao ovde praktično od 96. godine, jel, burne godine, kao i sve naše godine. Tako da je ona nastala kao rezultat, da kažemo, nekog tog, te neke, bar za mene, promene, prvo, jel, promene lokaliteta, ali i sad jednog potpuno novog, meni nepoznatog okruženja. Tako da sam kao ono Nosferatu sa sobom poneo, ono, jel, sanduk i grume Niške zemlje i praktično ga pretočio u te neke, ajde kažemo, ja ih često zovem haiku, kratku forma stripova, haiku slučajeve. Tako da u tom nekom novom okruženju, u radu na akademiji, počeo sam da se ja, jel, menjam kroz studirajući i nekako je taj spoj onoga što sam bio, jel, dopisan na akademiji i onoga što sam krenuo, jel, da se razvijem sad kao ozbiljni, da kažemo, stvaralac. Počeli su ti likovi sami onako da izlaze, naravno uvek su oni tu postojali u mom dotadašnjem stvaralaštvu, jer odrastao sam na stripovima, na horror filmovima, posebno crno-belim horror filmovima, tako da mi je to taj kontrast crnog-belog i ta groteska koju, ajde da kažemo, koja verovatno dosta vuče poreklo iz Alana Forda, koji da, isto je obeležio... Jedan od kojih omiljenih stripova. Pa i da, svakako, posebno ako spomenem Magnusa kao jednog od meni isto omiljenog crtača. Tako da ta groteska je postala neki moj, ajde da kažemo, osobena karakteristika likovnog izraza i nekako se počela formirati i taj moj crtački stil koji do tada svakako ima neke karikaturalne elemente, ali to je baš
kroz te slučajeve nekako sam možda napravio neku vrstu progresije u tom nekom likovnom vizualnom segmentu izražavanja. A s druge strane, tekstovi su i sami ti slučajevi onako obojeni prvo niškom leksikom i onaj koji imao dodira sa Nišlijama kao ili sa tim južnim, tako je? Tako je, da. sa tim nekim južnim krajem, sigurno će mu se dopasti, nadam se, jel? A sa druge strane, kratka forma posle te neke duže pauze koju sam napravio sa stripom, jer sećamo se početak 90-ih, kako je strip sticam okolnostima prosto nestao sa tržišta. Nekako i ja, pohađajući srednju umetničku školu, nekako sam se i odvojio od stripa, pa mi je ovo bio jedan dobar povratak kroz jednu tako kratku formu koja je više kao, tu su zapravo neka vrsta skečeva, ali koji su na kraju ipak dorađeni. Praktično svaka jedna tabla je neka vrsta skeča, epizodice, koje traje koliko traje, negde tu vidu neke ovako bizarne reklame, koje takođe odraz nekakve realnosti koje nas okružuje, a opet sprovedena kroz te grotesne likove, tako da sam onako se igrao i sa tim nekim vrstom nadrealizmom, jel? Tokom cijele tvoje karijere ti si u stvari mnogo više radio ilustracije nego što si se bavio stripom. I postoji razlog za to, jel tako? Da. Ali, postoji podatak da si radio više hiljada ilustracija za različite knjige, časopise, magazine i tako dalje. Da li možda spomenuš nekoliko slučajeva ili nekoliko radova koji su ti posebno dragi? Što se tiče, jako sam odrastao na stripu i nekako prva neka, da kažemo, želja je bila da se svakako i kasnije bavim profesionalno stripom. Ali svakako, strip zahteva dosta vremena, dugo traje u zavisnosti na kakvim se albumima ili projektima sarađuje, tako da mi je ilustracija nekako došla kao jedan idealan spoj slike i s druge strane ilustracije sam radeći za dečje knjige najviše, za izdavače koji se bave dečjim knjigama, ubacivo čak i oblačić u te ilustracije, isto pravio neku vrstu, omaža stripu kroz te ilustracije. Radio sam dosta, s jedne strane neki me znaju kao ilustratora, da kažemo, neke groteske, da kažemo, mračnije neke estetike kroz knjige za odrasle, kroz poetiku strave, recimo, Orfelinovog edicije, novosadskog izdavača, a s druge strane, recimo, dosta sam sarađivao sa Zavodom za udžbenike, sa kreativnim centrom, tako da su tu nastale neka, po meni, bar meni su jako značili projekti, recimo baš kreativni centar, zadnju nizu gde je okupila više ilustratora, to je Stolica, i recimo od Vlade Andrića Daj mi krila jedan krug. Što se tiče, za nešto malo ozbiljnu publiku, svakako nezaobilazna srpska mitologija kroz više tomna izdanja, kao što su, Vili i Zmajeve, odnosno Prognana bića, Buntovnici, koje su posvećene bićima naše mitologije. Tako je, to su neka bića koje smo mi već polako kulturološki zaboravili. Pa, skoro da se više ne sećamo ni kako se zovu, koja im je funkcija bila u predhrišćanskom periodu. Zašto ti je to bilo toliko privlačno za rad? Pa nekako je to verovatno kroz neko odrastanje, nekako sam uvek bio sklon toj nekoj estetici, da kažemo. Čak i oni stripovi na kojima smo većina nas koji su odrasli u 70. i 80. godinima nama prošloga veka u Jugoslaviji, tadašnjoj Jugoslaviji, mnoge one epizode koje su u sebi imale elemente fantastike su uvek bile draže neke regularne koje su, kako da kažem, bile, realne, bar po nekoj priči. Tako da taj odnos prema nečemu što je mitološki okvir, što je nadrealno, što zadire u neku fantastičnu, da kažemo, dimenziju, kulturološku, mi je uvek bilo privlačno. Verovatno to okruženje, filmovi, odrastanje sa tom ekipom, međusobni uticaj. Kasnije sam, naravno, to studirajući, bavići se nekim projektima, praktično svako to ilustrovanje tretira kao neku vrstu i vizualnog
istraživanje, ali i idejno-konceptualno. Tako da bih spomenuo, naglasio bih, odnosno apostrofirao Prognane biće kao jedan projekat gde sam ja onako baš dosta, ne, i kao umetnik sazreo u druženju, jel, sa piscem Milenkom Bodirogićem na tom projektu, koji je fenomenalan pripovedač. I tu je bilo naravno i drugih kolega ilustratora i druženju sa njima takođe obogatio, ne, ajde kažemo, ne, neki, neku svoju energetski okvir za dalje rad. Sa Penevskim si radio Ljubavne leševe još negdje. Ljubazne. Tamo. Ljubazne, izvinjam se. Ljubavne leševe. Ali nije loše leševe. Za moguće. To je još jedna od onih stvari koje su potpunili tvoju karijeru, dakle, malo drugačije od svega ovoga što smo do sada radili, jer su u pitanju grafičke novele, odnosno grafički romani, je li tako? Da, Ljubazne, u stvari, definitivno možda sad kad vratim filmu nazad, da je to možda i moje najznačajnije delo ako govorimo o stripu. Mada je to jedan, ajde da kažemo, čudan miks ilustracije i strip naracije. Nije klasičan strip u pitanju. Nije, definitivno. I ja verujem da je mnogima koji su držali taj strip u rukama, čitali ga, da ili je najgori ikad pročitani strip u životu ili genijalno delo. Znači, retko je ko ostao ravnodušan, što takođe mislim da govori dosta. Ali zanimljivo, da kažem, vreme kad je nastao. Nastao je neko vreme kad ni blizu nije ova izdavačka scena izgledala ovako kako tako danas izgleda. Tako je 2004. godine u pitanju. Dakle, to je zaista davno bilo. Jako davno. Tek je Beli put nešto brljao oko stripova koje smo volili. Jeste, tako da je cela ideja kad sam se susreo sa Penevskim, koji takođe poznanstvo s njim isto jako bitan moment, ne samo u nekom profesionalnom smislu, nego ovako u odnosu, što se kaže, jednom drugarskom odnosu, tako da je taj strip i kad se pojavio, ideja je bila da mi napravimo neku vrstu prvog srpskog grafičkog romana. Možda deluje onako pretenciozno, ali za to vreme zaista nije postojalo, bar kod nas, ništa slično. Naravno, na stranim tržištima je i tekako postojalo zanimljivih. On me je na neki način i uputio, to je bilo vreme dok je internet krenuo da se razvije, tako da mnoge stvari su se dalje saznavale onako pešaka, neko koji ima onako ozbiljnu arhivu stranih izdanja, tako da je Pene imao to, pokazivao me, meni recimo De Crisije Foligato jako uticao, kad mi on pokazao De Crisije njegov taj album, ja sam bio onako totalno blown mind kad sam video kako to izgleda, baš ono, na jedan način vrlo grotesno, tako da je on možda i jedna direktna inspiracija Ljubaznih leševa i na kraju uspeli smo da izdamo. Prvo izdanje je brojilo nekih stotinak strana, a boga mi u trećem izdanju, odnosno četvrtom, koje je izdato za kanadsku jednu malu izdavačku kuću pre nekoliko godina, on sad broji više od 160 strana, tako da... Ozbiljna stvar. Eto, nešto što je krenulo kao onako prilično hermetički jedan projekat i sama priča onako zahteva drugačiji odnos iščitavanja, možda stalnog vraćanja, jer ima nekih, nazovimo, nekih fiokica koje iz nekog drugog, trećeg čitanja se pojave, pa čitalac onda može da vidi na što se one referišu. Tako da, ne znam, i da ništa nisam uradio sem tog romana, nekako opet bih bio zadovoljan. Opet bi uradio puno. Da. Mnogi autori čak ostanu. Možda zvuči pretenciozno, ali nekako mi je to okosnica nekog mog dosadašnjeg stvaralaštva. Meni je sjajno kad neko ko je radio roman pre 10 godina skoro i sad opet može kaže, ok, ja bih to i danas uradio na isti način. Tako da, to je ok, ali ne možemo da prođemo sve tvoje radove, prosto nema dovoljno vremena, no pomenut ćemo recimo Ostrvo doktora Moroa, koje si radio, to je jedan od poslednjih ozbiljnih velikih projekata. Da. Bestiarium, tako? I Bestiarium, da. To je ozbiljna stvar. To nije, nismo nikako dobili priliku da pogledamo to u srpskom izdanju. Ne. Oba su francuska, ali tako? Ne, američka. To su američki izdavači, jako specifični izdavači koji rade limitirane tiraže. Posebno Ostrovo doktora Moroa
ono čak ima i koptski povez, kožni povez, pozlato od 22-karatnog zlata na knjižnom bloku. Definitivno nije nešto što ćemo mi ovde gledati u skorije vreme. Definitivno. Ovaj, i oni, jel, Amerika je velika tržište, čak i za tako vrlo specifične i jako skupe stvari. I jako mi je drago što su me ti ljudi zapravo našli kao jednog od mogućeg saradnika, tako da su to meni isto značajna dela, ovaj, gde sam ono što sam radio, radeći za ovdašnje, ajde da kažemo, lokalne projekte, preneo to iskustvo i jel, kroz te, da kažemo, tako bitne projekte isto se nadogradio i ovaj, iz svakog novog projekta ja praktično pokušam da budem i malo drugačiji i da možda istražim neke nove likovne istine. Ovaj sad to kako ispadne, ali ovo, ta dva projekta su zaista bila nešto gde sam baš uživao. Mislim, trajalo je s jedne strane, ali je, kako da kažem, svrsishodno je. Da. Bavio sam se suštinom. Kad si spomenuo likovne istine, a mi smo već pri kraju ovog intervjua, bilo bi dobro da pomenemo da si ti profesor na Akademiji likovnih umetnosti u Novom Sadu i da predaš vrlo specifičan predmet, odnosno da držiš vrlo specifičan smer, koji ljudi koji imaju talenta za crtanje mogu da pohađaju. O čemu se radi? Da, pre nekoliko godina, sad možda već treću ili četvrtu generaciju mladih ilustratora polako isprećamo, otvorio se prostor, mogućnost da se na katedri za grafičke komunikacije, odnosno grafički dizajn, sada primenjene umetnosti i dizajn, da se otvori jedan novi modul, jedan novi smer koji će se baviti ilustracijom. Znači, sa jedne strane, ajde da kažem, to je, kad kažem ilustracija, onako široko, opšte neki pojam, da kažemo, vizualnog izražavanja, ali prosto sa razvojem tehnologija je to bilo neminovno, s obzirom da sam taj predmet proizveo praktično iz predmeta dizajn knjige, odnosno grafika knjige, gde je bilo puno prostora za ilustraciju. Prosto smo napravili jedan ozbiljan modul gde budući kandidati, one ko interesuje ta vrsta izražavanja kroz ilustraciju, to je neka vrsta, ajde da kažemo, primenjenog slikarstva. Jel? Uglavnom se mi bavimo figuracijom, ali uvek postoji prostor i za eksperimenti koji su svakako dobro došli, da nije sve vezano za industriju, za koncept art, za gaming i slično. Tako da je to jako dobro zaživelo, tačno se vide opravdanje zašto smo. I raste vam broj polaznika. I raste, tako da sa novom rekreditacijom smo to duplirali. Bravo. Sa 6 na 12 i nadam se da će od sledećeg upisnog roka, koji je negde u junu, da još, da kažemo, da porastemo. Da porastemo još malo. Fali malo prostora, ali izborit ćemo se valjda i za prostor. Okay. Ajde sad, za sam kraj, ako možeš da me preporučiš neki strip koji si čitao u poslednje vreme, a ti se dopao. Sad, nije baš možda novo izdanje, ali pošto sam po vokaciji... Ali je ovo utisak. Da, vizualac. Izdvojio bih Kule od peska Frederika Petersa kao, mislim, crtača. Jako mi interesantno, kad sam svojevremeno bio u Angulemu davnih, početkom 2000-ih, posle sam neke nagrade koje sam dobio od Enki Bilala, tamo su bio specijalni gost, jel? Onda sam spazio, njegove tad su bile vrlo aktualne plave pilule i to je crtačko onako bilo dosta avangardno. I onda sam ga nekako pratio kroz ta izdanja i onda sam vidio kako se on jako lepo prilagodio, ajde kažemo, približe nekom vrstom tog mainstreama. I Kula i pesko, prvo što je odlična priča, drugo što je crno-beli crtež njegov koji on jako lepo adaptira u nešto što bi mogli da nazovemo mainstream. Čak mislim da postoji i ekranizacija tog dela. Odnosno da je pretvoren u film. Tako da bih to izdvojio. A opet s druge strane bih izdvojio recimo negde gde sarađujem sa Stalkerom na dizajnu izdanje, izdavačke kuće Stalker iz Beograda. Izdvojio bih možda poslednju nizu, recimo Senkevičeva adaptacija Moby Dicka, koje, drago mi je da neko ima sluha da takva dela koja su možda ovako sad, ajde da kažemo, nekako pretendiraju više na vizuelnost nego na samu priču, ali recimo bih to izdvao kao jedno isto tako zanimljivo izdanje koje je ono potpuni ugođaj i prevashodno mene kao ilustratoru i crtaču u vizuelnom smislu, a posle, jeli, čitajući. To je druga adaptacija Mobija Dika koju mi imamo ovdje kod nas na tržištu. Tako je. Odlična je.
iako možete je čitati kao skup sjajnih ilustracija da, koje mogu da stoje i same za sebe. Da, tako da on je to odradio vrlo dobro. U svakom slučaju, hvala ti puno što si bio deo Stripovedača. Ja se nadam da ćeš se ponovo vratiti čim budemo imali da kažemo nešto novo o tvom radu. A ovaj, do tada ti želim puno sreće. E, hvala. Hvala. I vam u radu. Dalje. Od kako se pojavila Najkula na našem tržištu, mi dobijamo neke vrlo zanimljive alternativne stripove. Jedan od njih je svakako i Slika i prilika, Cyril Bonen, priča koju će vam predstaviti Majkić u našem tradicionalnom prilogu. Majkić, izvoli. Da, hvala ti. Pa, ono što je bitno reći da je Slika i prilika u stvari roman koji je napravio čuveni francuski pisac i dramaturg, scenarista Marcel Eme, a Cyril Bonen je to pretočio jedan jako zanimljiv, tajanstveni strip o identitetu. Naravno, Slika i prilika može samo da otvori ta vrata jednog velikog polja koji se zove identitet. Književni slučaj Gregora Samse naširoko je poznat još od 1912. godine, kada je njegov egzistencijalistički svet satkan od usamljenosti bića, nemogućnosti pronalaska mesta u društvu i ispunjenja samog sebe, stvorio čuveni Franz Kafka. Sigurno je na ovom tragu francuski dramaturg, pisac i scenarista Marcel Eme svog takođe antijunaka Raula Serizija preko noći preobratio u Rolanda Sevizija. Ovaj zaplet je pak i doslovce promenio život francuskom strip autoru Cyrilu Bonenu, a sam roman Bonen dočarava sledećim impresijama. Posle čitanja Slike i prilike, osetio sam se kao posle nekog važnog susreta. Susreta sa magičnim i kristalno jasnim pisanjem, ali i pričama koje su me fascinirale, onima koje u svakodnevicu ubacuju zrno nadprirodnog i podstiču na preispitivanje. Možemo već sada zaključiti da je Bonen od Emeovog romana napravio jednu vrstu sopstvenog strip dnevnika, koji nas, poput dugog sna, vodi kroz tri nedelje turbulentnog života pomenutog Raula, odnosno ponovo preobraženog Rolana. Strip se pojavio 2011. posle čak tačno 70 godina od svog književnog originala. Ko je Raul? Zašto je samo eto tako zamenjen za zgodnog i sposobnog Rolana? Šta ovakva rokada zapravo menja u njihovim izmišljeno realnim životima? Ima nečeg zaista magičnog u jutrima, ali ima i nečeg što menja sudbinu s vremena na vreme, naročito u filmovima i književnim predlozima. Ljudi, pogotovo profesionalni glumci, često zavole neke svoje uloge iz kojih je posle izlazak skoro nemoguć. Pa zaista, kome se ne bi dopalo da iz kabastog odela, sašivenog od manjka samopouzdanja, uleti u fini štof jednog novog tela, tačnije lica, koje će sa ponosom da se otkriva na svakom koraku. Ali to isto ogledalo u kojem se naš glavni lik konačno ogleda sa popravljenim egom, sa druge strane otkriva jednu sliku koja baš i ne može da se raspozna do tačnine. Tek sudbine je sada na strani gospodina Serizija, koji u magnovenju shvata zašto ne može da otvori novu vozačku dozvolu sa starom fotografijom tako lako. Ova zaista kafkijanska predstava ipak nije toliko mračno ilustrovana kako bi to možda većina autora realizovala. Upravo sam Cyril Bonen donosi tu toplu atmosferu 40. godina prošlog veka, na izgled romantičnu i prepunu boja, a ovakav ugođaj se može uklopiti u bilo koji džez standard iz tog perioda. Prvih nekoliko stranica urađeni su studioznije od nastavka stripa, ali se upravo u toj neočekivanoj opuštenosti Bonen zapravo tek predao mašti svojih likova. Mislio je on i na elemente snova. To je sigurno, jer ovaj naslov upravo tako i deluje na čitaoca. On je zapravo onaj deo sna pred buđenjem, kada posle otvaranja očiju još dugo ležimo u krevetu i pokušavamo da raspletemo tek sveže iščezlu impresiju. A šta ako je nekome naš san još jedan dugačak pasaž na čijem kraju se kriju vrata sopstvenog identiteta? Zronimo stoga u ovaj strip kao kada se dugo ogledamo u ogledalo, ali onako da ne trepnemo. U tom svesnom transu sve se menja, naročito naše lice.
One Piece je ona vrsta mangi koju stariji čitalci neće baš tako lako prihvatiti zato što se, zašto je usmerena na nešto mlađe čitalce, ali ja kažem da se uvek valja vratiti malo tim nekim korenima od kojih ste možda počeli da, i od kojih ste možda zavoleli mangu. One Piece je nastao 97. godine i trebalo da traje otprilike nekih 5 godina njegovo izdavanje, no to se nikada nije dogodilo. A zašto? No, pre nego što odgovorimo na to pitanje, dakle, manga prati epske avanture Monkey Luffy-a koji istražuje okean sa svojom posadom gusara, Straw Hat Crew, u potrazi za najveće blagom na svetu, poznatim kao One Piece, kako bi postao sledeći kralj gusara. Vrlo jednostavno, vrlo pitko i čitljivo. Eiichiro Oda rekao u prošlosti da je prvo planirao da završi priču negde 2002. godine, imao je zaokruženu priču, znao je tačno šta želi da kaže, no onda se to nije dogodilo, malo pod pritiskom industrije, malo pod prosto želeći da istraži dalje ovaj svet, on je nastavio da radi, evo radi to već 25 godina. No možda niste znali da je glavni junak One Piece-a na početku bio nazvan Naruto. Srećom, to se nije nastavilo. Naruto je potpuno drugačiji lik koji je postao mega planetarno popularan u međuvremenu. Ima jedan lik u ovom stripu koji se zove Charlotte Katakuri. Ona je bila zapovednica i još uvijek je zapovednica zlih Big Mom pirata. Učestvovala je u mnogim bitkama, ima ožiljke po licu, za koje se obično veruje da su nastali upravo u tim surovim bitkama u kojima je učestvovala. Međutim, stvar je mnogo prozaičnija od toga. Naime, Katakuri je oborila svetski rekord u jedenju krofni. Dakle, jednog dana je toliko krofni pojela da su je popucali obrazi i od toga je dobila ožiljke koje sada možete da vidite. Imamo još jednu informaciju koju možemo da kažemo o ovom stripu. One Piece se izvorno zvao Romance Dawn 96. godine, dok je radio kao pomoćnik umetnika. Eiichiro Oda stvorio je dve manga priče pod nazivom Romance Dawn. Prikazivali su protagoniste One Piece, Luffy-a, koji pokušava da postane kralj pirata. Kasnije on uzeo, spojio te dve priče u jednu, napravio pilot epizodu One Piece-a i ostatak je istorija. Jedna od onih mangi koja je veoma zabavna, ume da bude dosta nasilna, ali uvek možete da se vratite i da pratite avanture najšašavije bagre pirata koji ste ikad u životu videli. Ako sebe smatrate ljubiteljem naučne fantastike, onda sasvim sigurno ne možete da promašite jedno ime koje je postalo kultno s decenijama unazad. Čovjek se zove Frank Frazetta i ja mislim da nikome ko voli naučnu fantastiku dalje ne moram previše da objašnjavam. I ko voli mišićeve i ljude i gole žene, tako, mislim, u tom nekom Conan stilu. Da. Sve ono što mi zaista volimo i što smo voleli kao klinci, ali mene zanima zbog čega si ti si birao ovu temu. Da. Zašto mi danas pričamo o Franku Frazetti? Upravo imamo lep povod. Francuska izdavačka kuća knjižena Tašen objavila je jednu monografiju. Monumentalnu, reci slobodno. Da, ne znam, oduševljen sam sa knjigom koja obuhvata na stotine radova Franka Frazette. Naravno, obimna knjiga u pitanju, vidjet ćete uskoro kako to sve izgleda, na 468 stranica. Što ilustracija, što njegovih radova iz različitih faza. Da, Frazetta koji je rođen 1928. godine, je već 40. godine počeo da radi u strip industriji, počeo da radi i ilustracije za filmove, recimo, mnogi to nisu ni znali, i njegovi prvi radovi su stvari bili karikaturalni. Jesu, da. Znaš, i reci, kako su ga u stvari primetili, kako on u stvari, znači, kako je njegov karijer? Znači, to je karikaturu crtež Ringa Stara. Tako je, dakle, jednog od važnih Beatlesa. Dakle, jeste, važnih Beatlesa kad pričamo o pop kulturi Ringa Stara, koji ih je uvek onako na taj šaljivi način reklamirao. I, kao što sam rekao, tu počinje karijera Franka Frazette kao autora plakata. Tako je. I onda dolazi to njegovo zlatno doba i naravno kultni, čuveni rad iz 1967. Conan, osvajač. Da. Ali pre toga on radio na desetine filmskih plakata je prvo crtao. Tačno, to je, dakle, on teško se on probio u svet mainstream fantastike, stripa i knjiga i tako dalje, ali da, u pravu si, Conan je u stvari bio prvi veliki rad, prva velika stvar koju je Frazetta sa sobom donio. Da, vidjet ćemo taj rad uskoro, dakle, prema rečima Frazette, on je Conan napravio potpuno iz glave,
Ne vodeći računa o tome što se radilo pre toga. Nije se konzultao sa knjigama, nije čitao ništa, nego nekako i tu impresiju odmah je prebacio na papir i napravio je, dakle, kultni crtež koji je, naravno, otvorio jedan novi univerzum i bez koga možda ne bi bilo ni Johna Buscema i ostalih Conan, kako bi rekao, rodonačelnika jednog novog strip žanra. Zaboravio sam da kažem da knjiga koja se pojavila zove se The Fantastic Worlds of Frank Frazetta, čovjek koji je izbacio Z iz prezimena da bi imao jedno Z i dva T, jer je tako bolje nekako rekao da će da bude bolje. Da, Frazetta, da. Vidjet ćemo, dakle, u toj knjizi na stotine radova i njegov ime vezano je naravno i za jedan mali rekord. Pre nekoliko godina njegov crtež Egipatske kraljice prodat je za više od 5 miliona dolara. Tako je. A kako doći do te knjige? Mislim, je li moguće uopšte? Pa moguće doći, da. Knjiga košta nekih 150 evra i mislim, može da se nađe na sajtu Tašena i Amazona, ovde kod nas još... Da, verovatno i Book Depository. Da, kasni, da, ali mislim da je to kompletno izdanje. Vidjet ćemo malo isečak iz jednog fan videa gde... Frazetin fan odpakuje to. Da, vidimo malo kako to izgleda. Mislim, to je i u kutiji, i sjajna je štampa. Mislim, Tašen je već godinama ozbiljna izdavačka kuća koja nekako kompilira mnoge autore, ali evo sad je napravila jedno izdanje strip autora koji je to izaslužio. Pomenuli smo da je Frazetta imao uticaj na filmu, dakle on je radio jedno vreme, dobio je poslove na filmu, našto kao animator. 80. godina mi imao... Nudili su mu dosta tih filmskih ugovora koje on neke odbijao, neke prihvatao, ali nije imao nikakvu kreativnu kontrolu. I onda se desreći dobio potpuno kreativnu kontrolu kad je trebalo raditi Vatru i led. Jeste. Igrani film, odnosno animirani film Vatru i led. Sa Afom Bakšijem, da. Ako je sa Afom Bakšijem. I to je bio možda i još jedna velika prekretnica u njegovoj karijeri, zato što posle toga samo ono nebo bilo granica za njega, napravio odličnu stvar tada. Ne znam, jeste to gledao možda? Jesam, naravno, još davno i jedan isečak i tog crteža, u stvari plakat, stavljen je i u ovu knjigu koju sam spomenuo i koju ću spominjati sigurno danima. Ću te smarati i sve žive sa knjigom. Da, knjigu. Sad ćemo. A i meni je rođen 14. augusta, pa stavio ovaj datum dole da se vidi. ako vas put navede u Ameriku, posjetite muzej Franka Frazette, to je isto epohalna stvar. Frank Frazette je preminuo 2010. godine. Tako je. I njegovo zaveštanje nastavili su njegove ćerke, Frazetta Girls, koje se trude da što bolje prezentuju danas njegove radove, neke stvari koje možda su manje poznate, neke neobjavljene stvari, sve to spakuju u taj muzej i da do nas dođu i izdanja poput ovog. Dakle, veliki, veliki uticaj imao na kasnije umetnike koji su se bavili naučnom fantastikom, njegov način crtanja. Ti si spomenuo na početku to ko voli gole ribe i ne znam ja, mišićeve muškarce i tako dalje, ali nije samo to. Njegov crtež je bio mnogo kompleksniji od te priče i nije ni čudo što je tako ključno uticao ne samo na crtače koji su došli posle njega, nego i na neke filmske umetnike. Recimo, Guillermo del Toro ga jako ceni. George Lucas ga je spominjao nekoliko navrata, kaže da je između ostalog i u njegovim radovima imao inspiraciju za neke stvari koje se tiču Star Warsa. Robert Rodriguez, koji je radio Sin City, je hteo da napravi remake Vatre i leda. Ne znam koliko to može biti dobro, ali 2012. godine sakupio radove, Franka Frazette napravio pravu veliku izložbu koja je bila putujuća. I šetao je po Americi, sa Sonyjem uspeo da dogovori rad na to filmu i, nažalost, to se nije dogodilo. Robert Rodriguez je možda jedan od tih reditelja koji bi mogli da izvuku kompleksnost i lepotu tog rada na kojem je Frazetta radio ranije, na 80. godina. Pored stripa, naravno, i filma, ja kao veliki fan muzike, u stvari, sam ga otkrivao i kroz omote. Albume, tako je. Naravno, sećam se, imao sam neku kasetu, Nazareth band, koju i dan danas ga ne slušam. Ono, da, ali to je, da, sad će ali je bila sjajna ilustracija Frankova na tom albumu. Molly Hatchet, isto band koji je sa svojim logom potpuno uništavao te njegove omote, je izdao nekoliko albuma sa njegovim crtežima. Tu su još neki polu metal bendovi. Wolf Mother je možda i poslednji 2009. godine, sjajna ilustracija i moram da kažem sjajna omota sa tim fontom. Tako da on je prigrlio i taj žanr, u stvari njega su prigrlili i ljudi kompletna iz muzike. Kompletna pop kultura, neverovatno je. Znaš, uticao nas bukvalno na sve. A kad bi možda pričali o nekom omiljenom crtežu i omiljenom liku koji je evo sada opet i to ćemo vidjeti malo,
doživao svoj spin-off kao junak, to je Death Dealer, čuvena ilustracija sa početka 70-ih godina, i on ima tu seriju Death Dealer 1, 2, 3, 4, kao i Conan, što ima recimo 6-7 sjajnih ilustracija posebnih. To je meni njegov vrhunac. Možda vrhunac. Jeste. I sam sad teša sama postavka, Death Dealer kao lik, kažem, koji je doživao sada i strip, ne znam tačno kog je kvaliteta, ali jedan onako epohalni, skrajnuti junak koji je najavio ceo taj, u stvari, Conan univerzum. Odlično, bila je tu priča o Franku Frazetti, jednom od najboljih ilustratora, tako je, da, iako je iako nije radio na klasičnim stripovima na način na koji bismo mi možda voleli, uticao ključno na crtače, na čitave generacije koje su posle njega došle i crtale stripove. Da, i ostavio je zaveštanje da jednostavno čovjek samo treba da uživa i da veruje i da se ne opterećuje kada pravi svoje svetove i svoje likove, nego da će to uvek da radi po svom naći svoju publiku. Osjećaju. Da. Tako. Znači, tata Conana, Frank Frazetta i tata stripa, jedan od najvećih, eto, bio je pač univerzuma u ovom stripovedaču broj 40. Tako je, stripovedač broj 40 je došao do kraja, mi se naravno gledamo, slušamo i volimo već za dve nedelje. Da, čitajte stripove, ćao! Ćao!